Ja sam Marković Veroljub, selo Kula, opština Malo Crnće. Bavim se ratarstvom i jednim dijelom stočarstvom. Ja radim trenutno negde oko 40 hektara. Nekad sam radio i 60-70, međutim, eto, sam sam i tako da radim negde oko 40 hektara. Radim 5-6 hektara pšenice, 3-4 hektara ječma, jer mi treba za stočarstvo, i onda suncobrani kukuruz. Ove godine sam radio neki 14 hektara kukuruza. Ja jedan deo imovine radim oglede. I svake godine se nešto menja i dodaje u ogledima. Ja normalno ne primjenim iste godine. Kad vidim šta je dobro, ja posle tako odradim i ostale parcele. Konkretno što sam radio, povećao sam broj biljaka po hektaru, gustinu setve. Onda sam iz ogleda video koje grupe najbolje rezultate daju, te i se. Ja trenutno radim tri grupe. Radim dve sorte iz FAO 200, radim 300 i 400 grupu. Jer smatram da naš teritorija ovde gde ja radim najbolje njih podnosi. Ja sam isključio berač, radim vršitbu i radim, zato radim ove tri grupe. Ja sam počeo pre jedno 9 godina da radim u zrnu kukuruz. Morao sam da se prilagodim tim grupama. Dok se tipično radio beračom, ja sam seo grupu 600, 500 i 600, nisam seo više, jer i onda se bere kasnije. Onda ranije grupe nisu ni se radile ovde, one su smatrane kao manje da rode. Međutim, kako počele suše, morali smo se prilagođavamo, da ubacujemo ranije grupe da bi došlo do boljeg oplodnje, do boljeg prinosa. Dikalbe hibride jedino njih i sem. Bolje, oni i bolje podnose sušu, tolerantniji su. Mi ovde kukuruzi oboljevaju od nekog crvenila. Kod dikalba mi se to ne pojavljuje. Konkurencija zna da oboli po 30-40%, a on, barem za ovih 4-5 godine koliko radimo, on uopšte nije, nemam, da li ima jedan ili dva struka, ali to je vrlo retko, i dono mi sigurno nešto bolje prinose nego ostali. Mi mora da pratimo tehnologiju, sve kao što život, tako i proizvodnju kukuruza. Pa mi smo povećali prinose sa čestoćom kukuruza, udvostručili smo prinose, možda i više. Jer nekad kad se selo na 30-35 cm, selo se 35 do 40 hiljada biljaka, nikad nije možda da da 4-5 tona kukuruza, i onda smo bili zadovoljni. Sad kad da 7-8, već nismo zadovoljni. U sušnim godinama je tu 3-4 tone, ali to su bile ekstremno sušne godine. 2014. pa bila je kišita godina, imali smo, kad pogledaš to, ekstremni rod, neki 13, 14, 15 hiljada. Sad, prošle godine, koju smatramo 2015. malo, pa bio je tu bila 7-8 tona po hektaru. E sad ove godine, nadam se da će bude preko vagona. Posejte svoj uspeh. Dekalb. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.